Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit upotrebio je u utorak bonska ovlašćenja i poništio zakon o nepokretnoj imovini Republike Srpske. Narodna skupština Republike Srpske je usvojila taj zakon 10. februara, a predsednica Republike Srpske Željka Cvijanović je objavila 7. aprila ukaz o proglašenju zakona o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti. Srpski član predsedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da je imovina Republike Srpske, imovina Republike Srpske i tu ne pomažu ni bonska niti bilo kakva ovlašćenja. Najbolji sinovi Republike Srpske nisu izginuli da bi neizabrani Nemac Kristijan Šmit krčmio ono za što su dali najvrednije, rekao je Dodik upitan da prokomentariše tvrdnju nemačkog diplomate da obustavlja zakon o nepokretnoj imovini Republike Srpske koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti. Dodik je podsjetio da je pitanje imovine rešeno 95. u Dejtonu i samo neizabrani i nepotvrđeni stranac poput Kristijana Šmita može da se bavi pitanjima koja su u Ustavu Bosne i Hercegovine već rešena. On je ocenio da je potez Kristijana Šmita kič i šund politike na koju su ga naterali oni koji su pitanje imovine protivustavno aktualizovali. Partnere u Federaciji Bosne i Hercegovine pozivan da se poštuju Ustav BiH i Dejtonski mirovni sporazum, a gospodinu Šmitu preporučujem da kupi kartu za Nemačku u jednom pravcu. Danas mu je istekao godišnji odmor, rekao je srpski član predsedništva BiH, a preneo Tanjug.